Pazi gore. Pazi ko ti noge polome. Pazi. Pazi gore, sad ti noge polome. Ej, daj ne voli pobegni, daj da se pali. Jebote, trče pa. A, sve ovo? Pa drugo, tam imaš novih to živo, pazi. Tam imaš jedno sam sad dobio. Idi baci ono. Idi ga baci i pobegni. A šta mu radi ovo stanđa? Oće ga! Čekaj da uvatimo kjera, stani. Čekaj. Čekaj, gore. O, će li pobegne, man? No, živi. Hajde. Idi u pičku. Jojko. Au. Tri komada.